Poštovani gledalci, meni se pridružuje gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke. Dobro jutro i dobrodošli, gospodine Jeremiću. Dobro jutro. U centru dešavanja su zapravo nemili događaji na Kosovu i Metohiji, pa bih vas molila da na samom početku eto damo neki odgovor, ukoliko odgovor pravi postoji. Dobro ste rekli, nemili događaji. To je zaista juče izgledalo mučno i ponižavajuće. I naravno na početku želim da prvo najoštrije osudim nasilje koje su albanske jedinice počinile na severu Kosova. Za tako nešto nije imalo bilo kakvog opravdanja. I posebno ta vrsta brutalnosti, ta vrsta bezobrazluka, ta vrsta kršenja, ako hoćete, i ustaljenih procedura da onoga čoveka provode kroz ulici Prištine gde mu organizovano zvižde i dobacuju, to je zaista za svaku osudu i to je na takav način se niko civilizovan ne bi ponašao. Dakle, to zaista zaslužuje svaku osudu i to želim da podvučem, a Srbija je jučerašnjim događanjima ponižena. E sad, zašto je došlo do toga? Kako je došlo do toga? Da li je to bilo moguće izbeći? To je, mislim, da je posebna tema. Slušali smo konferenciju za štampu predsjednika juče uveče i on je konferenciju za štampu započeo pokazivanjem dokumenta gde je rekao da je u petak ujutru upućen zvaničan zahtev prištinskim vlastima da omoguće posetu obaveštenje. Da, sad možemo pričati malo detaljnije. Briselski sporazum baš i nije onakav koji je on inače potpisao i nije baš onakav kao što ga je on predstavio, ali to je neka druga tema. Uglavnom, ujutru je strana obaveštena, kosovska, da će doći do posete. A to veče, znači pričamo o petku, to veče Tači, Vučić i Mogherini su večerali u Briselu. Nekoliko sati. Dakle, da je sa srpske strane postojala iole časna namera i da je postojala, da kažem, zrno diplomatske sposobnosti, to bi se otvorilo na toj večeri. Razgovaralo bi se o tome i zadatak predsjednika je bio da na toj večeri, pred Mogherini, obezbedi da se ovo što se juče desilo ne desi. Zašto to nije urađeno? To je pitanje na koje predsjednik treba da odgovori. Da li su razgovarali na toj večeri u Briselu o tome da u ponedeljak Marko Đurić tamo treba da dođe? To ne zahteva neku preveliku mudrost. To ne zahteva čak ni neko znanje engleskog jezika koje je van mogućnosti našeg predsjednika. On je to dakle mogao da uradi, a nije. A onda su se juče desile na Kosovu i neke stvari koje su jako teške za objasniti. Dobro. Ja ne znam da li ste primetili da je jedan naš sajt, čini mi se Pravda, već oko podne objavio da je Marko Đurić uhapšen. Po informacijama po kojima ja raspolažem, Marko Đurić tada uopšte i nije bio na Kosovu. I šta više, ne samo da je uhapšen, nego da je i predsjednik zakazao hitnu sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost. Pa kako se to dogodilo? Jesu li oni znali u napredu da će Marko Đurić biti uhapšen? Pa hteli pre svih dobre informacije. Ja ne mogu da tvrdim to, ali mogu samo da uputim na činjenice da ako jedan sajt objavi oko 12 da je Đurić uhapšen, pa posle toga oko 4 popodne Kancelarija za Kosovo to demantuje. Pa se onda sat i po vremena kasnije baš desi ono što je pisalo u saopštenju od podne. To čoveka navodi na sumnje. A onda sam malo razmislio i pogledao šta je se dešavalo dan ranije, u četvrtak. U četvrtak je zakazana sednica Saveta za nacionalnu bezbednost. Zar ona nije zakazana hitno juče? Ne, ona je zakazana hitno u četvrtak za petak. Što je ovako dosta čudno, jer ako zakazujete hitnu sednicu Saveta za nacionalnu bezbednost, sazivate je za odmah. A ne u četvrtak za petak. Sem ako ne znate nešto što nije poznato široj javnosti. Ja samo postavljam pitanje. Ima još jedna stvar koja je onako dosta bila indikativna
Đurić je doputovao sa dosta, da kažem, velikom novinarskom ekipom. I u toj novinarskoj ekipi bila je i novinarka Pinka, Goca Uzelac. Po mojim saznanjima, ona u principu ne putuje na Kosovo i ne pokriva temu Kosova. A ovaj put je tamo otišla. Neću da tvrdim. Možda je sad poželjala ovaj put. Možda su je baš sad ovaj put upravo poslali jer su drugi bili zauzeti i tako dalje. Ali mnogo je tih koincidencija. I sednica Saveta za nacionalnu bezbednost zakazana dan ranije. I objavljivanje vesti nekoliko sati pre nego što je Đurić uhapšen. To moram da kažem, nažalost, podsjeća na onu aferu helikopter, kada su isto tako neke vesti izašle ranije, pa su posle toga povlačene. I na kraju, pitanje svih pitanja, zašto u petak pred Federico Mogherini predsednik nije obezbedio za tim stolom, za tom večerom? To je bio treći put da se nalazi sa Tačijem u roku od 10 dana. Ali ovaj put pred Mogherini. Zašto nije rekao u ponedeljak treba da ide Đurić na Kosovo, neće praviti nikakve probleme, nećemo imati bilo kakve provokativne akcije. I ja vas molim da obezbedite da ta poseta protekne u najboljem redu. Jel postoje mogućnost da on to nije smeo da uradi? Ja mislim da je mnogo verovatnije da nije hteo. Da nije hteo i da to zaključujem na osnovu načina na koji je reagovao posle. Šta je tu najčudnije? Pa najčudnija stvar je što Srbija da je zaista zabrinuta za bezbednost na severu pokrajine. Da je zaista zabrinuta onoliko koliko je on pokušao da to predstavi na jedan karakterističan način uz puno glume i tako dalje na jučerašnjoj konferenciji za štampu. On bi tada sazvao, odnosno zatražio, da se sazove hitna sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ako imamo upad ROS-u, ako to doživljavamo kao teroristički čin, kako ga je on nazvao, ako je to stvar za najveću moguću osudu i ugrožava mir i bezbednost, što jeste, dakle, zaslužuje najveću moguću osudu upad ROS-u, način na koji su se ponašali i to je zaista poremetilo stabilnost tog dana na severu pokrajine. Tada odgovorna država, članica Ujedinjenih nacija, zatraži hitnu sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija gde iznese svoju zabrinutost po tom pitanju, gde upali međunarodne reflektore na to što se tamo dogodilo. A on to nije uradio. A bio je gotovo celu prethodnu nedelju u Njujorku. Razgovarao sa Antonijom Guterešom. Razgovarao i sa nekim drugim visokim zvaničnicima u Ujedinjenim nacijama. On nije hteo da kaže sa kim se video, ali evo ja ću da kažem sa kim se video. On se tamo video sa Kristofom Hojzginom, sa nemačkim ambasadorom pri Ujedinjenim nacijama, doskorašnjim savjetnikom Angele Merkel. I to ne bi bilo ništa sporno što se on viđa s Kristofom Hojzginom. On do duše više nije toliko bitan čovek, jer je iz ureda kancelarke otišao, povukao se posle duže vremena, gde je bio dosta dugo i važan čovek u nemačkoj spoljnoj, i u evropskoj spoljnoj politici. On se povukao u Njujork, bilo mu je to posle toliko mnogo godina prenaporno i nije sporno da je on visoki zvaničnik, i dalje je visoki zvaničnik, ne toliko visoki, ali visoki zvaničnik Njemačke i predsednik se s njim video u Njujorku. A video se i Tači sa njim u Njujorku. A videli su se i Vučić i Tači u Njujorku. Današnja, jutrašnja Koh Editore piše o tome. I to ne piše iz nekih novinarskih izvora, redakcije, kako pišu ovi naši tabloidi, nego Wolfgang Petrić, ugledni međunarodni diplomat, je potvrdio da su se Tači i Vučić videli u Njujorku. A ja sam ranije rekao, što inače on nije demantovao, da se nedelju dana ranije u Parizu, 13. marta, takođe video sa Tačijem. Dakle, on se viđa sa Tačijem u Parizu 13. marta, pa naredne nedelje u Njujorku, pa petka iste nedelje, po treći put, viđa se sa Federico Mogherini. I sad će mene neko da ubedi da ovo nije bilo nešto što je moglo da se predvidi
sa Markom Đurićem. Da li su se to dogovorili Tači i Vučić? Da se ovo desi? Pa znate kako ja, mene ništa ne bi od njega iznenadilo. Ja neću da upirem prstom da kažem da su se dogovorili. Dobro. Ali mnogo je čudno. Mnogo ima toliko ima tih neobjašnjivih detalja. I na kraju krajeva, zašto Srbija nije tražila sednicu Saveta bezbednosti? Ja mislim da nije tražila zbog toga što bi tamo ozbiljne zemlje koje sede na tom telu i koje su vrlo dobro informisane šta se dešava na Kosovu, iznele u javnost to i rekle, stanite, gospodine, pa jel ste rekli to? Pa jeste se videli s tim? Pa jel smo vam rekli to i to? Pa zar niste ovo mogli da očekujete? Pa šta sad hoćete? I zato nije tražena sednica Saveta bezbednosti u Njujorku. A inače, vidim da imate novine, mnogi novine jutrošnje danas pišu da se predsednik sinoć čuo sa Vladimirom Putinom. Da. Čak je u jednim vestima i bilo važno obaveštenje da oni u tom trenutku razgovaraju. U 18.30 časova, ako se ne varam, tako piše. Jest. Dakle, to su pisale novine koje to ne pišu, sem ako im se ne kaže iz kabineta predsednika. Dobro. On to nije hteo da potvrdi na konferenciji za štampu. Tako da, zvanično ne znamo da li se čuo. Ja se nadam da se nije čuo. Zašto? Zato što da se čuo, to bi izazvalo konsternaciju ruskog predsednika. Ili bi ga ruski predsjednik pitao, dobro, šta hoćeš da Rusija uradi? Hoćeš da sazovemo sednicu Saveta bezbednosti? Rusija ima to kapacitet da uradi u roku od 5 minuta. I onda bi on njemu morao da kaže ne. I to bi zaista bila velika sramota. Pa bi ga možda Putin i pitao, pa dobro, jel si pričao o ovome sa tvojim prijateljima Evropljanima? Pa bi se tu isto tako našao u nebranom grožđu. I na kraju krajeva, ako je ovo sve incident koji je mogao da se pretpostavi i koji neće na kraju imati neke teške političke posledice. A trebalo bi da ima. Ja mislim da bi trebalo da ima. Putin bi ga doživeo vrhunski neozbiljno. Rekao bi mu, dobro, šta ćeš sad ti da uradiš? Evo, Rusija može da sazove sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Ti, pošto si u koaliciji sa Hašimom Tačijem i Ramušem Haradinajem, pošto od tvojih poslanika, poslanika srpske liste, zavisi da li će opstati vlada Kosova, hoćeš ti tu vladu sada oboriš. Ja ne znam šta danas su, ja koliko znam, predstavnici srpske liste kod Vučića. Vučić je juče rekao da oni odlučuju šta će da urade. To je naravno potpuna... To je smešna jedna stvar. Svi znamo da poslanici srpske liste isključivo prate naređenja Aleksandra Vučića. Ako bi Vučić bio zaista ozbiljan i potresen ovim što se desilo, momentalno, ne samo da bi izašli iz vlade predstavnici srpske liste, već bi postali neko koji je spreman da glasa u parlamentu takozvane države Kosovo za obaranje vlade Ramuša Haradinaja, koja je poslala Rosu na sever, koja je na ponižavajući način i potpuno neprimeren način tukla ljude i uhapsila Marka Đurića. Ako se to ne desi, to znači da ovo nije bila ozbiljna stvar. Dakle, ako nema sednice Saveta bezbednosti, ako nema obaranja Haradinajeve vlade, onda je ovo zapravo jedna vrlo opasna izrežirana stvar. Takve stvari pre ili kasnije otrgnu se kontroli. I to je stvar, rekao bih, za najdublju osudu svih onih koji su u ovu vrstu incidenta bili uključeni. Dobro, već unapred možemo da znamo i odgovor na to što ste postavili kao pitanje. Neće biti srušena vlada. Ne znam, ajde da vidimo. Hajde da vidimo. Ajde da vidimo, ajde da vidimo. Evo ja kažem, ako su ozbiljni, srušit će tu vladu. Da, pominjete Njujork i dosta se o tome polemisalo. Predsjednik Aleksandar Vučić imao je uključenje za RTS iz Njujorka koje smo također pominjali u jednoj od ovih emisija. Kako to komentarišete?
Ste vi gledali to? Pa jesam, zato vas i pitam. To je bila jedna stvarno... stvar koja ne može da vas ne zabrine. To je pre svega trajala 25 minuta. Čučenje iz Njujorka je trajala 25 minuta i to je bila kombinacija iskazivanja emocija na jedan dosta, da kažem, neuobičajen način, pogotovo za jednog državnika, pogotovo, ne, za nekog ko bi trebalo da bude državnik, pogotovo u dnevniku javnog servisa. I političkih konstatacija koje prosto ne stoje. Inače, toga ne bi ni bilo da nisam ja otkrio da se on nalazi u Njujorku, da nisam ja otkrio da se dan, da se nedelju pre toga viđao s Tačijem, a da je Tači takođe u Njujorku. I to je iniciralo i navrat na nos u posljednjem trenutku zakazivanje sastanka s Antonijem Guterešom. Dakle, ponovit ću, u ponedeljak uveče je zatražen sastanak za sredu ujutro, to se u Ujedinjenim nacijama ne radi. Dakle, ako ne gori kuća, ako nije rat, ako nije neka dramatična situacija, to se ne radi. Pošto su bili iznenađeni iz kabineta generalnog sekretara, a ja znam da jesu, jer ja znam ljude odatle. Ja sam predsedavao u Ujedinjenim nacijama, sa Antonijem Guterešem sam ostao u dobrim odnosima, pola ljudi koji rade tamo su radili u mom kabinetu, dok sam bio predsednik Generalne skupštine. Ja znam kako se to komentarisalo u Ujedinjenim nacijama. Bili su začuđeni što se ovaj, što traži tako naglo sastanak, onda su, kao i svaka normalna birokratija, otišli da se informišu, pogledali vesti, shvatili da Vučić traži sastanak sa Guterešom isključivo zbog toga da bi pokrio aferu kod kuće. I to je izazvalo konsternaciju. To je izazvalo prezir, to je izazvalo podsmeh i to je oštetilo međunarodni ugled Srbije. On je zbog nekoliko tvitova, mojih, na kraju navrat nanos tražio sastanak sa Guterešom. I posle toga se uključio dnevnik, pojao ceo dnevnik, 25 minuta, znači dnevnik obično traje pola sata. No da, nije mu prvi put. Ali iz Njujorka. To je isto i mnogo koštalo, da pitamo, možemo pitamo i RTS koliko košta 25 minuta satelitskog linka prema Njujorku. Gde inače ništa naročito interesantno nije rekao. Osim toga da se probudi u 2:30 noću u Njujorku i da hoda i obilazi zatvorene knježare. Malo neobično izlaganje za jednog državnika. Tako ste sami rekli. Pa to je neobično za bilo koga. Znate, ja sam živeo u Njujorku i malo je, moram da priznam, ljudi bilo koji su oko 2:30 obilazili zatvore. Vi niste knjižare. To radili, ne? Ne. Ja to nisam. Ja sam obilazio knjižare, ali u radno vreme. Obilaziti knjižare u 2:30, a bez obezbeđenja, zbog toga što je on potvrdio, inače, moje izjave da nema obezbeđenje, da je to narušavanje uobičajenog diplomatskog protokola, kad neko u 2:30 ide u Njujorku bez obezbeđenja i obilazi knjižare, riskira da mu priđe policajac. I da ga policajac pita šta radiš na ulici. I da on kaže, obilazim knjižare koje su zatvorene, i onda je pitanje kako bi taj policajac reagovao. I šta bi sve posle toga moglo da se desi. Mislim, to se prosto ne radi. A čak i ako se radi, ja inače ne verujem da on to radi, mislim da je on to izmislio, ali, u stvari, nadam se da je izmislio, jer ako on to stvarno radi, ja mislim da mi imamo još i veći mnogo problem nego što smo trenutno svesni. Ali ajde da ostavimo na stranu te njegove noćne šetnje New Yorkom. Ja mislim da je ovo mnogo važnije i mnogo bitnija stvar. Dobro. Ti briselski sporazumi, on je juče također rekao da, evo, sad je potpuno uvoren da su ga sve vreme lagali i da nikad nisu imali nameru da mu daju zajednicu srpskih opština. Njemu su godine trebale da shvati da mu neće dati zajednicu srpskih opština, koju inače samo po sebi nije ništa naročito, da se razumemo. To je jedna organizacija koja je zapravo nevladina organizacija,
koja nema izvršna ovlašćenja, koja nema skupštinu, koja nema organe odlučivanja koje bi mogli da donesu odluke koje bi bile pravno obavezujuće, to nije Republika Srpska, kao što je Republika Srpska u okviru Bosne i Hercegovine. To je jedna izuzetno mršava nadoknada za sve ono što je u briselskim pregovorima nepovratno predato. A podsjetit ću vas, rasformirane su institucije srpske na severu. Pa danas zato može da uđe i upadne ROSU i da napravi haos na onako bezobrazan način kao što su napravili. To je jedan od posledica rasturanja srpskih institucija na severu, a kroz briselski pregovor. Pa onda onaj međunarodni telefonski poziv. Bilo je naravno mnogo više važnih stvari, ali taj telefonski poziv, on nije mogao bez potpisa Srbije. Pa ko bi pametan dao i to potpisao? U tom trenutku već kasni implementacija zajednice srpskih opština i to nekoliko godina. Ko bi pametan to potpisao, a ne umjesto toga rekao, čekaj, već mnogo dugo ne formirate zajednicu srpskih opština, a insistirate na pozivnom broju. Ne možete da dobijete pozivni broj dok ne implementirate ono što je potpisano. Nećemo dalje da razgovaramo dok ne implementirate ono što je potpisano. Ali ne, davat ne je jedna za drugom, za trećom, za četvrtom stvari. I to je radio ovaj nesrećni Marko Đurić, kome ne bio u koži i koga su na jedan stvarno brutalan način i tretirali i ponizili, i to osuđujem što su radili, bilo kome da su tako nešto uradili, pa čak i to Marku Đuriću, koji inače sve vrijeme tvrdi da mi vodimo 5-0. Sad se ja pitam, je li ovo 5-1 ili 6-0? Šta je? Koji je sad ovo rezultat nakon ovoga što se desilo? I teo bih da se osvrnem na još jednu stvar, ako mi dozvolite. U očajanju, pošto argumentovano na ove moje stvari ne mogu da odgovorim. Oni meni stalno spočitavaju, ti si premestio, ne znam, pregovore iz UN-a u Evropsku uniju. Dakle, naravno, neće to nastaviti da govore bez obzira šta ja budem rekao. Ali, pod jedan, nije nikakva tajna da sam ja, Vuk Jeremić, ministar spoljnih poslova Srbije, se tome oštro protivio, bio jako protiv toga i na kraju u državnom vrhu ostao usamljen. Ja sam smatrao da to ne treba raditi, međutim, odluka državnog vrha je bila drugačija. Ja nisam neko koji bi na licu mesta urušavao institucionalni i demokratski poredak Srbije time što neku stvar uradim na svoju ruku. Ali to da sam se ja tome protivio nije tajna. Druga stvar, put diplomatski preko Međunarodnog suda pravde nije onako loš kao što pokušava da ga predstavi predsjednik. Taj put preko Međunarodnog suda pravde je držao broj kosovskih priznanja na jednom niskom nivou, imajući u vidu ko je sve pritiskao za nezavisnost Kosova i koliko su najjače svetske diplomatije na čelu sa američkom bile agilne u sprovođenju toga da što više zemalja prizna Kosovo. Taj put preko Međunarodnog suda pravde je stavio neku vrstu maltene nepropusnog plafona na povećani broj priznanja. I dok je trajao proces, ali i posle njega, dakle, posle tog procesa, pa sve do kraja mog mandata, recimo, kao ministar spoljnih poslova, svega je jedna ili dve države priznala Kosovo. Nekoliko država, da kažem, je priznala Kosovo. A Albanci su naterani da se vrate za pregovarački sto. Podsećam vas, 2008. kad su proglasili nezavisnost, rekli su više nemo šta pričamo s Beogradom. To što smo uradili u diplomatskom smislu, uključujući i Međunarodni sud pravde, je dovelo do toga da se vrate za pregovarački sto i da nove zemlje koje do tada nisu priznale ne priznaju Kosovo. Sad, to što su za pregovarački sto seli apsolutne nezalice, koji nisu znali kako da pregovaraju, nego govorile da vode sa 5-0, a u stvari predale sve za uzvrat dobivši ništa, to je odgovornost onih koji su za taj pregovarački sto seli. Ali ničeg toga ne bi bilo. Ni UN-a,
ni EU-a, ni pregovora, ni briselskih sporazuma, da 99. godine politika crno-crvene koalicije, koja je i danas na vlasti, nije dovela do toga da na ovu zemlju počnu da padaju bombe, da srpska vojska i policija mora da se povuče sa Kosova kao rezultat tih bombi i da NATO nije instaliran na Kosovu. Dakle, nisam ja doveo dotle da se Srbija povuče sa Kosova, da padaju po njoj bombe i da tamo dođe NATO. Nego su do toga doveli oni koji su danas na vlasti, jer su bili na vlasti u vladi 1999. godine. Da nisu bili na vlasti, da nisu pravili ono što su pravili, da nisu bili tada neodgovorne neznalice, isto kao što su i danas neodgovorne neznalice, ništa ovog ne bi bilo. Ne bi bilo međunarodnih pregovora. Ne bi bilo internacionalizacije kosovskog pitanja. I sad se nalazimo tu gde jesmo i postavlja se pitanje kako dalje, da li će biti novih pregovora, čemu oni vode, šta kako ide. Kako dalje, kakva je budućnost? Evo, ja mogu da kažem da ja nemam informacije o tome šta Vučić planira. Dobro. On je jedini koji zna. Niko ni od njegovih saradnika ne zna šta on planira. Ja ne znam šta je Vučiću trenutno u glavi i to što mu je u glavi ne znači da će mu u glavi biti i za dva sata od danas, od sada. Pošto je ljudi koji hodaju Njujorkom noću i obilaze zatvorene knjižare nisu nužno konzistentni u tome šta im je u kom trenutku u glavi. Ali ima po meni dva puta i vidjet ćemo za koji će se opredeliti. Pod jedan, mogao bi ovu situaciju na Kosovu da pokuša da predstavi kao jako opasno za mir, stabilnost i bezbednost naših građana tamo i da mu to posluži kao izgovor da zbog toga mora da napravi bolan, težak kompromis na koji ga sad Zapad tera. Dobro. A tera ga zato što je to obećao. Ne bi ga terao da to nije obećao. Mene niko ne pita za tako nešto. Doduše, ja nisam na vlasti. Ali pošto sa mnom i razgovaraju međunarodni zvaničnici kao sa nekim koji bi mogao u nekom trenutku da to bude, ja verujem da hoću. Mene, na primjer, ne pitaju da li bi ili ne bi potpisao taj sporazum o sveobuhvatnoj normalizaciji odnosa. Kad bi me pitali, ja bih rekao ne, ne bih ga potpisao. Ali mene ni ne pitaju zbog toga što ja nikom ništa nisam obećao. I mene niko ni zašto ne drži ucenjenog. Ali kad je neko ucenjen i kad je neko napravio veliko obećanje ozbiljnim zemljama na putu ka vlasti, tada je jako opasno da to obećanje ne ispunite. I tada može svašta se desi. I tada cenu možete da platite ne samo vi za to što ste lagali, već da plati cela zemlja i da plati ceo narod. I to je jako opasno. Pa šta je onda manje zlo, gospodine Jeremiću? Druga stvar koju bi moglo da uradi, ovo je prvo, druga stvar koju bi moglo da uradi je da pokuša da izbjegne. To je dakle potpisivanje manje. Ja se iskreno nadam da će to drugo da bude. Da će onda pokuša da izbjegne potpisivanje. On se i dalje trudi da ipak to potpiše, ali da dobije nešto za uzvrat. I jedna od stvari koju je eksplicitno ponudio međunarodnoj zajednici, odnosno ključnim igračima u međunarodnoj zajednici, je da da svoj potpis na sporazum kojim bi Kosovo ušlo u Ujedinjene nacije, ali da bude dodatak na taj sporazum razmena teritorija. Dakle, da Srbija da jug Srbije, odnosno južne opštine, a da za to dobije sever Kosova. I da onda takvo Kosovo, koje bi podrazumevalo ne samo ovu aktuelnu teritoriju, nego i južne opštine u Srbiji, da takvo Kosovo postane član Ujedinjenih nacija. Ja se stvarno nadam da ta priča neće proći. Po mojim saznanjima, oni su mu, pričamo o međunarodnoj zajednici, već rekli ne. Dobro. To ne dolazi u obzir. I zapravo ništa ne dolazi u obzir sem tvog potpisa, zato što si to obećao i sad to treba da ispuniš. Ja bih voleo da on to pokuša da izbegne, jer to bi zaista bila
ogroman udarac za naše nacionalne interese. I to bi trebalo izbeći. Međutim, verujem da brzo nakon toga dolazi i prestanak one vrste podrške koje imaju iz inostranstva do danas. A to je podrška zapravo da može da radi, da se ponaša kako hoće, da guši medije, da prebija ljude, da krade na izborima, da postavlja koga god hoće, gde god hoće, da se obračunava sa opozicijom, da na kraju krajeva i ubija one koji mu se suprotstavljaju. Neću da kažem da je on direktno to uradio, ali činjenica je da je u atmosferi koju je uspostavio Aleksandar Vučić u Srbiji, a pogotovo na teritoriji severa pokrajine, ubijen opozicioni lider Oliver Ivanović. Dakle, prvo političko ubistvo u Srbiji takvog profila nakon ubistva premijera i jedino političko ubistvo u Evropi modernog vremena. Dakle, stvorene su okolnosti, stvorena je atmosfera u kome je pala glava nekome zato što je mislio drugačije. Još uvek nemamo informacije, nikakve vezane za taj slučaj, a ponavljam, i te kako smo imali način da pritisnemo vlade u Prištini da sa nama u potpunosti sarađuju u razrešenju ubistva Olivera Ivanovića. Ponavljam, na ovaj isti način na koji možemo da reagujemo i sada, vlast Ramuša Haradinaja zavisi od njegovog koalicijnog partnera Aleksandra Vučića. Da je ozbiljan, pozvao bi ga i rekao bi mu, slušaj, hoću da rešiš ubistvo Olivera Ivanovića odmah. Ako ne možeš da ga rešiš odmah, onda daj da ga zajedno rešavamo. Ako nećeš ni to, paš će ti vlada. To nije uradio. Vrlo jednostavno. Zašto to nije uradio? Tu ne mogu biti čista posla. A čovjek i ne bi mogao da očekuje čista posla od ljudi kao što su Tači, Haradinaj i Vučić. To je jedna vrsta ljudi koji se ne može verovati, koji ima kriminalnu prošlost, koji ima kriminalnu sadašnjost i koji imaju jednu zajedničku stvar. Oni neće u jednom trenutku, sva trojica, neće biti na slobodi. Iz različitih razloga. Kako prihvatate kritike, gospodine Jeremiću? Koje kritike imaju dosta? Pa evo, ja sam ovdje izdvojila, recimo, Dačićev, ja bih rekla, napad, ne kritiku, obzirom na to da je zaista izjavio od toga kako ste trošili državna sredstva, kako ništa niste radili, kako ste unizili ugled, vi unizili ugled Srbije u svetu. Eto, recimo, mislim na tu kritiku. Ja ne znam odakle ja krenem. Gde ste trošili državna sredstva? U odgovorim. Tako bahato, kako on kaže. Pa znate kako, ja sam se bavio poslom ministra spoljnih poslova i posle mog mandata na mestu ministra spoljnih poslova bilo je nekoliko debelih pročešljavanja, detaljnih pročešljavanja od strane državne revizorske institucije, agencije državnog revizora. Ja da sam nešto radio suprotno zakonu i pravilima, ja vjerojatno ne bi sad ovdje sa vama sedeo. A to oko unižavanja ugleda Srbije u svetu, kad vam kaže Dačić. To prosto bolje da prećutite. Jer tu nema sam mnogo, šta mnogo da se kaže. Ja sam se trudio da zemlju predstavim u najboljem svetlu. Kao rezultat toga, Srbija je dobila predsjedavanje OEBS-om kao prva zemlja u istoriji sa Zapadnog Balkana koja je to dobila. Izabrani smo bili da predsedavamo Ujedinjenim nacijama. Ja sam za korak, za dlaku postao generalni sekretar Ujedinjenih nacija. Ja nisam potpuno nezadovoljan svojim učinkom na mesto ministra spoljnih poslova. Ajica Dačić se opredelio da vodi diplomatiju na način na koji je svima u svetu jasno da on ne odlučuje i da on nije neko koji koga treba ozbiljno da doživite, jer sve ono što je ozbiljno to radi Aleksandar Vučić. Dačić nije neinteligentan čovjek, on je izabrao da peva, on je izabrao da ne nauči engleski. Dakle, on je već godinama ministar spoljnih poslova. Činjenica da on ne zna engleski je stvar koju
mnogi čudi u svetu. I ja dozvoljavam da je mogao, mislim, bilo je upitno da li je na to mesto trebalo da dođe, s obzirom da nema taj kapacitet za direktnu komunikaciju koji je važan u diplomatiji. Ali on nije naučio engleski sve ove godine. A nije neinteligentan, mogao je. On prosto nije hteo. On je hteo da peva, on je hteo da bude veseljak, on je hteo da svet zna da se odluke donose na nekom drugom mestu. I žao mi je što je tako teške reči upotrebio za mene, jer mi smo imali jedan jako korektan odnos. Moram da priznam da je on bio jedan od retkih u vladi ovoj koji je bio korektan dok sam ja bio kandidat Srbije za generalnog sekretara, što bi inače čovjek i očekivao, s obzirom se ja nisam bio sam kandidat za generalnog sekretara, ja sam bio kandidat Srbije. Ivica Dačić je kao ministar spoljnih poslova zaista dao svu moguću podršku ministarstva spoljnih poslova. Nažalost, sa samog političkog vrha nije bilo te podrške i to je ta razlika između toga da budete drugi u finalu i da budete prvi u finalu. Ja sam njemu zahvalan na toj podršci i ponavljam, dosta me je iznenadila ta njegova oštrina koju on do sada nije pokazivao, ali voleo bih da verujem da je ona tako nešto bio primoran. Da, mislite da ne misli zaista ovako. Ali svako malo se pojavi neko, gospodin Jeremiću, ko vas kritikuje. Pa evo, i Ana Brnabić je nedavno bila izjavila da vi ništa ne znate, da ništa ne radite, da apsolutno vaša saznanja nisu tačna, pa ste vrlo brzo demantovali. Pa evo, morao je predsjednik da se uključi u dnevnik iz Njujorka. Ona je rekla da ja ne znam ništa, a odgovarajući na pitanje Jeremić tvrdi da je Vučić u Njujorku, da li je to tačno? Kaže, on ništa ne zna. I ovaj posle toga dan i po kasnije se javi iz Njujorka zato što je doživao, uslovno rečeno, nervni slom zbog 2,5 tvita. Ali dobro, to je tako. To je tako. To su stvari koje zakonomerno vode ka destrukciji i ja bih voleo da to bude samo politička destrukcija takvog načina razmišljanja i takvog načina vođenja zemlje, a ne neka, ne dao Bog, šira destrukcija, ali to su opasne stvari. Kada se igrate vatrom, stvari istrgnu se kontroli. Tako su dosta samouvereno Tuđman i Milošević mislili da stvari drže pod kontrolom i da će se sve dogovoriti. I onda je sve otišlo dođavola. Sada Vučić i Tači misle da mogu da se nalaze po Parizu, Njujorku, Briselu, da dogovore stvari. Ali takve stvari se po pravilu završavaju jako nepovoljno. Često nepovoljno za sve, ali u svakom slučaju nepovoljno za one koji takve dogovore prave. I takvu vrstu tajne diplomatije, takvu vrstu... Mislim, tajna diplomatija nije sama po sebi loša, ali je katastrofalna ako se vodi na nestručan način i ukoliko motivacija je blago rečeno sumnjiva, imajući u vidu sve ono što se desilo. A nekada napravite neke korake za koje praktično ne znate kakve će biti posljedice. Recimo, kada je Srbija omogućila Kosovo članstvo u Međunarodnom olimpijskom komitetu. A u Međunarodnom olimpijskom komitetu se stvari donose konsenzusom. Odluku mora da dogovore svi. Kosovo se prijavilo za članstvo. Kosovu je dat rok od 3 meseca, takozvanog provizornog članstva. Taj rok od 3 meseca je dat zbog toga da se vidi da li će Srbija da reaguje zvanično protestujući. Srbija nije zvanično reagovala. Jedno jedino pismo da je uputio ili Olimpijski komitet Srbije ili vlada Srbije, Kosovo ne bi bilo član Olimpijskog komiteta. Pošto Srbija to nije uradila, Kosovo je postalo član Olimpijskog komiteta. I posle toga članstvo u međunarodnim federacijama, rukometnim, fudbalskim i svim ostalim, je postalo apsolutno neupitno. I onda, dakle, zbog odluke Srbije da pusti Kosovo u Olimpijski komitet, Kosovo uđe, recimo, u Međunarodnu rukometnu federaciju. I onda Srbija
kaže neće da igra utakmicu s Kosovom. I zato je rukometna federacija brutalno kazni. Jer da Srbija stvarno nije htela da igra s Kosovom, Srbija bi jednim jedinim pismom to mogla da zaustavi, ali kad je trebalo. A to je prilikom članstva u Olimpijskom komitetu. Ja sam tada lično slao poruke u Olimpijskom komitetu. Da im kažem, ljudi, znate šta radite? Jedno pismo, evo ja ću da vam sastavim to pismo. Nisam dobio odgovor. To je bila državna politika. I danas imamo ovakvu situaciju. A ispaštaju ove juniorke koje sad ne mogu da igraju na prvenstvo. Mislim, to je jedna vrsta jako, jako neodgovorne politike koja se vidi u spoljnim poslovima je možda najdramatičnija, pošto u spoljnim poslovima se nalaze ljudi koji su generalno kompetentni, mislim, govorimo o svetskim diplomatama, pa to primećuju, ali na isti način, na istim metodama vodi se politika i u Srbiji. Da, evo kada već govorimo o tome kako se vodi politika, moglo se videti i u Smederevskoj Palanci gde su održani nedavno izbori. Narodna stranka je prešla cenzus i kako ste zadovoljni rezultatima, uprkos svim nepravilnostima, eto, pratili smo šta se događalo. Iskreno da vam kažem, nikoga nije iznenadilo to što se tamo dešavalo. Vi ste apelovali, to se obistinjalo. Pa znate kako, vi ste iz Pančeva, ako se ja ne vram. Pa onda vam je poznata ta spona i činjenica da taj izvesni Branko Malović, koji je potpredsjednik izvršnog odbora SNS-a i ti njegovi batinaši iz tog kluba koji se zove, čini se, Srpska Sparta, da su oni operisali sa specijalnim zadatkom da izmaltretiraju i da nateraju građane Smederevske Palanke da ili ne izađu na izbore ako su simpatizeri, recimo, Narodne stranke, ili da moraju da izađu na izbore ukoliko su, ne znam, zaposleni u javnoj upravi na bilo koji drugi način u zavisnom odnosu od države. Dakle, ti kriminalci su u nekom trenutku čak i preterali, pa pretukli šefa našeg izbornog štaba. Naravno, ni policija, ni tužilaštvo nije utvrdilo ko su ti ljudi, ali mi jesmo utvrdili. Dakle, utvrdili smo i ko je naredio Branko Malović i ko je organizovao izvesna gospođa Simić i ljudi konkretni koji su tukli. Dakle, mi smo protiv svih njih podneli krivične prijave i oni će biti u zatvoru. Znači, biti u zatvoru sad, ako bude pravosuđe to smelo da isprocesuira, a ako ne bude smelo da isprocesuira, onda će biti u nekom kasnijem vremenu, ali mi sigurno nećemo dozvoliti da oni ostanu na slobodi. To mogu da budu sigurni. I naređenje koje je Branko Malović dobio direktno od Aleksandra Vučića da sprovede u delo je da Narodna stranka, kao jedina stranka koja izlazi samostalno na izbore i koja je najoštriji i najžešći protivnik režima, da ona mora po svaku cenu da ostane ispod cenzusa. To je bilo naš prvi izlazak samostalni na izbori i mi smo morali da ostanemo ispod cenzusa. Sve su bila sredstva dozvoljena. Nismo ostali ispod cenzusa. Dakle, mi smo danas u lokalnom parlamentu u Smederevskoj Palanci i još jedna stvar, što je onako dosta interesantna, mnogo, ogroman broj je bio belih nevažećih listića, odnosno listića koji nisu bili zaokruženi na jednom mestu, na jednom izbornom mestu, i to na izbornom mestu baš u selu jednom Azanja, pored Smederevske Palanke, koje je inače bilo selo većinski opredeljeno za Narodnu stranku. Tu je u jednoj kutiji bilo preko 300 belih listića. Šta to znači? Pa znate kako, mi ćemo dosta je sada to teško izvesti, ali mi sumnjamo da je zapravo korišćeno nevidljivo mastilo. Odnosno da su ljudima, pošto su znali da je to mesto gde je ogroman broj, da kažem, pristalica Narodne stranke, da su ostavili iza paravana olovke sa mastilom koje kad zaokružite posle toga nestane. Mislim, to su neke od trikova koji su korišćene. Pored svega toga nisu uspjeli da nas unište. Mi smo ušli u parlamentu Smederevskoj Palanci i nastavit ćemo da budemo najžešći kritičari i protivnici režima. Mi smo danas jedina stranka u Srbiji koja je u rastu. Od svih opozicijnih stranaka mislim da smo jedina stranka koja je u rastu. Nastavit ćemo vrlo ozbiljno
da nastupamo svuda. I ima jedna stvar koja je promakla javnosti. Ali prošli vikend nisu samo bili izbori u Smederevskoj Palanci. Oni su bili i za mesne zajednice, dakle ne za Skupštinu. Bili su izbori i za mesne zajednice u Bujanovcu. Dobro. I sad, pošto je sva državna logistika i svi resursi bili usmereni na Smederevsku Palanku, specijalci, batinaši, državna kola, novac i sve ostalo, oni su prosto propustili propustili su Bujanovac. I tamo nije bilo posebnih mera. I tamo je Narodna stranka zajedno sa lokalnim koalicionim partnerima, manjim lokalnim koalicijnim partnerima, osvojila 63% srpskih glasova. Dakle, uzeli smo ogromnu većinu mesta u savjetima mesnih zajednica, dakle 63%. Znači, kada nema batinaša, tamo gde je bilo regularno, mi uzmemo 63%. I to u Bujanovcu koji nije, da kažem, jednostavna Jasne. Sredina. A u Smederevskoj Palanci naređenje je bilo moraju ispod cenzusa, nije to naređenje uspunjeno i zato idemo dalje. Da, nisu dobro izvršili naređenje, ali šta očekujete? Očekujete li možda da ćete dobiti podršku i ove druge opozicione liste koje je takođe prešla cenzus, mislim na Demokratsku stranku ili ne? Što se tiče Demokratske stranke, ona je danas u jednoj dosta teškoj situaciji i ne bih se ja sada mešao u to što će se tamo... Pa, ogromnu većinu je osvojila SNS, tako da nema govora o tome da će bilo ko drugi biti u vlasti osim SNS-a. Ne znam, možda će biti SPS, ali ne dalje od toga. A što se tiče Demokratske stranke, ona sad prolazi kroz jednu fazu introspekcije i imaće izbore. I prosto ja ne bih da im se ovoga trenutka mešam u unutrašnje stvari. Demokratska stranka je nekad bila velika i važna institucija. I taj udarac koji su doživjeli u Beogradu je bio zaista težak. I vidjet ćemo kako će i da li će se oporaviti. A što se tiče opozicije, ja mislim da, generalno opozicije, mislim da je potpuno jasno da nam je zajedništvo i koordinacija više nego neophodna. Mi smo imali uspešnu koordinaciju i saradnju i koaliciju, ako hoćete, sa Pokretom slobodnih građana na izborima u Beogradu. Kandidat je bio Dragan Đilas za gradonačelnika. Mi ćemo sasvim sigurno nastaviti blisku saradnju i tu nema nikakve dileme da je taj put, da je takva ideja, da je takav način saradnje nešto što će korak po korak, ja se nadam u netoliko koraka, doneti do promjena, a Narodna stranka pokazuje iz dana u dan da je sve snažniji element tog zajedništva. Mi ćemo nastaviti da rastemo, da osnivamo svoje odbore širom Srbije i da napravimo doprinos zajedničkom naporu opozicije kad god za to bude došlo vreme. Da, gospodine Jeremiću, ne znam imate li vremena da kratko prokomentarišemo i korupciju u vladi, ali sada to je na više nivoa, pa možda bi nam trebalo malo pa još pola emisije. Ajmo kratko. Samo ću kažem dve stvari koje su se desile u posljednjih mjesecima. Dobro. Prva stvar je skandalozna subvencija kompaniji Continental. Nemačkoj kompaniji Continental, to je softverska, odnosno elektronska firma, high-tech firma. Oni su dobili subvenciju da otvore, da zaposle, ne znam tačno, 500 inženjera ili tako nešto. Dobili su subvenciju od 19.000 evra po radnom mestu. To je zapanjujuće, to je skandal, to je težak udarac našoj domaćoj softverskoj industriji. Dakle, kad neko dobije 19.000 evra po radnom mestu, taj sebi može da priušti da da mnogo veću platu radniku nego što je to domaći preduzetnik u IT sektoru. Dakle, ti njega direktno podrivaš i ubijaš. I šta će onda da se desi? Ovo će da ostane bez. I morat će da zatvori firmu. Ostaće bez radnika, ovo će da pređu kod Nemaca i ostaće bez posla. Nemci će svoj profit da šalju u Nemačku, a ne ovde. A onda će neko od ovih privrednika naših da se seti i da kaže, pa čekaj, ja kao domaći privrednik ne dobijam
stranac dobija, a ide ja da se registrujem negde u inostranstvu, pa da budem ja neko koji je kvalifikovan, pa da, ali onda neću plaćati poreze na profit sopstvenoj državi, tada će se praktično i to malo dobrog, zdravog što ima, a ja verujem da je IT sektor jedna od retkih stvari u Srbiji koje ima taj kapacitet toga da nas iznese, da zaista transformiše srpsku ekonomiju. I to ćemo da upropastimo zbog toga da bi došao neki nemački investitor. A sve te stvari mogu da rade i naši. Ali 19.000 evra po radnom mjestu. Pa ja vam dan 19.000 po radnom mjestu, ja sam uveren da bi vi vrlo brzo našli i ljude i zaposlili i napravili lepo. Ja, 19.000 je mnogo para. Mnogo para. A druga stvar koju hoću da podvučem, to je da je vlada brutalno slagala. To je uradila Zorana Mihajlović. Ili nije rekla istinu, ili je potpuno neinformisana, što mislim da je nedopustivo. A u vezi koncesije za aerodrom Beograd. I to je uopšte, ceo taj koncesioni proces je bio pun nepravilnosti. Od toga da nije bilo studije o izvodljivosti do toga da je na jedan potpuno netransparentan način dodeljena koncesija francuskom partneru i da je jedna stvar od ogromnog značaja, strateškog značaja za Srbiju, praktično jedan od dva velika, mislim jedan najveći centralni aerodrom koji imamo u ovoj zemlji, dat na korišćenje strancima za novac koji je za iznos koji je upitne visine, imajući u vidu profit koji pravi aerodrom, imajući u vidu dužinu davanja koncesije, pa ako hoćete imajući i u vidu zaštitu radnika, koja je sada nejasna i netransparentna šta će se desiti. I uglavnom, kada traži javnost, kada traži opozicija da dobije uvid u koncesioni ugovor, onda Zorana Mihajlović kaže da po pravilniku o načinu vođenja i sadržini registra javnih ugovora vlada nije dužna da otkrije javnosti to. I sada žena se pozove na uredbu koju je doneo Mlađan Dinkić 2013. godine u vladi zajedno sa naprednjacima i socijalistima. I što je skandalozna uredba po meni. Međutim, to je uredba koju je Lazar Krstić, kasniji ministar financija, njegov naslednik, ukinuo. Dakle, Zorana Mihajlović se poziva na uredbu koja je ukinuta i kaže da neće da da javnosti na uvid ugovor o koncesiji. Dakle, očigledno da tu ima neko nešto da krije kada se iz očajanja poziva na akt koji više ne postoji, koji nije na snazi. Ovdje nije stvar završena. Mi ćemo nastaviti da insistiramo na rasvetljenju situacije vezano za aerodrom Beograd i nisam rekao svoju zadnju reč po tom pitanju. Možemo li da poslednju rečenicu ovde posvetimo čovjeku iz Pirota koji štrajkuje glađu? Pričali smo njemu da, i prošli. Da, pričali smo. Ja, ukoliko imam dobre informacije, čovjek će prekinuti sa štrajkom glađu. Ja sam ga ubeđivao. Verovatno nisam jedini koji ga je ubeđivao da tako nešto učini. Zdenko Boročak, hrabar čovjek, čovjek koji je zaslužio svaku pažnju, svaku poštovanje, dosta je istretiran na jedan neprikladan način, na bez poštovanja, primitivno, baš onako kako vlast i jeste, ali čovjek je došao u situaciju da mu je ugroženo zdravlje i drago mi je ako sam u pravu, a pokazat će se to danas, sutra ili već se pokazalo, nemam trenutna informacija da će da prekine sa štrajkom glađu, a stvar zbog koje se borio, zašto je ušao to, a to je prava osoba sa invaliditetom, to će biti jedna od stvari na koje će Narodna stranka itekako insistirati, ne samo u Pirotu, već i u celoj Srbiji. Dakle, nije došlo ni do kakvih rezultata ovim štrajkom? Za sada nije, ali Zdenkova borba nije ostala neprimećena, koliko god su pokušali da je uguše, koliko god su pokušali da to sakriju od javnosti, nisu i borit ćemo se zajedno sa njim, zajedno sa svima koji hoće bolju i humaniju i normalniju Srbiju, borit ćemo se sa njim u budućnosti i zato i postoji Narodna stranka.
Hvala vam, gospodine Jeremiću, što ste bili moj gost ovog jutra. Poštovani gledaoci, mi smo stigli do kraja naše današnje emisije. Pozivam vas da i sutra od 10 časova budete uz program naše Balkan televizije uz emisiju Uz jutarnju kafu. Želim vam da prijatno provedete današnji dan. Doviđenja.